Svetski dan srca je ustanovljen 2000. godine sa ciljem da se ljudima širom sveta pošalje poruka da bolesti srca i krvnih sudova kao vodeći uzročnici smrtnih ishoda odnose 17,3 miliona života svake godine. Procenjuje se da će do 2030. godine taj broj porasti na 23 miliona. Svetska federacija za srce upozorava da se najmanje 80% prevremenih smrtnih ishoda može sprečiti kontrolom glavnih faktora rizika. Od, od, od hipertenzije, pušenja, gojaznosti, fizičke neaktivnosti, diabeta, dislipidemije, redko pomenjena mikroalbuminurija mm uh -huh. i genetska, de, uh, uh, genetska opterećenost koja dođe na posljednje mesto rizikofaktor koji se praktično ne može menjati. Hipertenzija je stanje koje se podmuklo, podkrada, podižući mehanizme regulacije na stalno više nivoje. Diabetes je najpodmukli od svih masovnih kroničnih nezaraznih bolesti. Potpuno je bez simptoma kroz duži vremenski period i niz. Pušanje se smatra socijalno prihvatljivim ponašanjem u našem podneblju. Na neslovnom smo prvom ili drugom mjestu u Evropi po broju pušača. Zatim tu je gojaznost koja je takođe bauk koja doseže čak incidencu u adultnoj populaciji od 25%, odnosno svaki četvrti građani Srbije i Goeza. Fizička neaktivnost je visoko rangiran komercijalni modifikujući riziko faktor. Dislipidemija je takođe bezbolno stanje koje se, u, s kojim se možemo suočiti samo u laboratorijskim analizama. Ovogodišnji svetski dan srca svojim porukama treba da pokrene svakog pojedinca na aktivnosti kojima bi zaštitio i očuvao svoje zdravlje, a istovremeno i da podstiče promene na nivou lokalne zajednice i društva. Ako krenemo od mikroplana, stručnjaci napominju da u krugu porodice treba obezbediti pravilnu ishranu, zabraniti pušenje u domaćinstvu, ograničiti gledanje televizije kod kuće, organizovati aktivnosti na otvorenom. Sa druge strane, tu je i delovanje u lokalnoj zajednici gde je bitno povećati kvaliteta fizičkog vaspitanja u školama, formiranje bezbednih terena za fizičke aktivnosti, prostrane igrališta i dobro osvetljenje, obezbeđivanje zdrave hrane u školama, bolnicama, klinikama, radnim organizacijama i uticaj na lokalne donosioce odluka da lokalne zajednice postanu zdrave zajednice.